I ćao svima ljudi, ja sam Uroš, a vi ljudi, dobrodošli u još jedan moj novi klip na kanalu. Znači, ljudi moji, pre početka klipa ostavite like, share i subscribe, uključite notifikacije, ostavite neki komentar, a mi se naravno bacamo na posao. Kada sam krenuo da snimam ovaj video, kada sam otvorio questove, to jest oni su mi se otvorili sami, znači quest se otvorio sam, ova knjiga ovde, i moram da vam pokažem samo ako mogu da nađem, nisam siguran. To je ovde. Da li vidite šta je ovo? Ja mislim ako preživimo 100 dana da ćemo dobiti ovo, mislim, znači nisam siguran, ili ovo ako 30 dana, ovo 60, ovo 90 dana, tako da ljudi moji, ja sam mogao da bukvalno upropastim ovo preživljavanje juče. Kako? Pa, ako se sećate ko je gledao video prošli, ja sam umro od hrane i od žeđi i naravno ono, animacija, pao sam u nesvest i naravno ono je pisalo da mogu da se vratim. Ja mislim da to mogu samo, to jest mogao sam samo jedan put, više nisam mogao, tako da ono, sada znam šta trebam da radim, sada uvek buđim hranu i ovde hvatam ove stvari. Samo da vidim, znači, da li imam drveta. Imam drveta, ali nemam ovog drugog itema. Sada ću otvoriti ovo od juče. Naravno, nemamo nešto posebno da radimo, s obzirom da, naravno, proširujemo bazu. Znači, moram da pogledam ovde šta ima. Ok, voda i ovaj pik, ja mislim da se zove lock pik. Nice. Vodu ćemo da čuvamo, to jest, da, čuvat ćemo, ali imamo dve flašice. Tako da, izvinite, moja greška. Ok, da vidimo šta imamo ovde. Imamo ovde irona. E, sada ja nemam čestova, moram da napravim još česta, znači nemam više čestova, tako da jedan čest mora da se napravi, ali imamo kanap, ali nemamo, što je ovo, samo da vidimo od čega možemo da dobijemo ovo. Ne znam, neće nešto da pokaže, kao što vidite, izbaci prozor, pa evo, lefta. Evo ga. Znači, wooden board, idemo create, da li nekako možemo to da uradimo. Aha, warskop mi treba. Da li možemo mi nešto da napravimo drugo? Ne treba nam bonfire, niti radar. Možemo da hvatamo neke stvari, samo mi treba, to jest, ne mapa, hteo sam u inventory da uđem, da vidimo da li imamo hook. Ali ovde, znači za ovo nama treba motor. Sada, da li ima još neko ostrvo pored? Da li smo išli pozadi? Ja mislim da nismo. Znači, da li smo išli, ne mogu da se setim. Ja mislim da smo išli ovde, tu dole. Sad ovde iza nas, ne znam. Hajdemo da probamo ovde. Ja mislim da mogu. Mogu! Tako da, nice, novo ostrvo smo otkrili. Ne mogu da verujem, tako da idemo da vidimo šta će se desiti. Ja mislim da ima enemija, tako da izvinite, moram da pauziram. Evo nas ljudi moji, stigli smo na ovo ostrvo, tako da izvinite zbog ovih reklama. Kao što vidite, ovo je lepo ostrvo, imamo ovde nešto. Možemo da otvorimo, ali šta je fora, znači može da nam nadođe ajkola, samo da vidimo. Znači, ne toliko blizu. Ne. Da li mogu ovako? Collect all. Ne mogu. Ok, imamo samo dva seeds, smo mogli da uzmemo. Ja mislim da je to seme. Ok. Ne, izvinite, zabogovalo mi je.
Idemo ovako, ovdje neću, back to the map, cancel, hajde kreći se. Da vidimo, znači moramo da istražimo, bolje da idemo mi po kopnu. Znači ovdje 100% mora nešto dobro da ima. Tropical crocodile, da li možemo da ga udarimo? Ne možemo. Ne, beži, brate mili. Da li smo mu pobjegli? Ja mislim da jesmo. A da li mi možemo da uđemo ovdje? Ne! Video nas je. Moram da bežim gore. Ja mislim da gore ne može da dođe. Penje se. Ok, ušli smo unutra. Šta je fora? Znači, ja mislim da ovdje mogu da nekako obnovim ovaj svjetionik. Ja sam mislio da možemo da uđemo samo kao u prostoriju da pokupimo neke stvari, ali kao što vidite, izgleda da nije to kao što sam ja mislio. Tako da, idemo na mapu, ovo ostrvo nije zanimljivo. Tako da, ok. Samo da vidimo da li imamo mi nešto. I ljudi moji, izvinite, znači morao sam da pauziram. Znači, kao što vidite, ovdje smo došli do nekog, hajdemo da kažemo, novog splava. Ne znam da li ima ovdje nekoga, ali kao što vidite, baza je baš napravljena full. Ja ću se popeti, neću ništa da, znači, uništavam. Kao što vidite, ovdje nema ničega. Znači, nema ništa. Ok. Znači, treba mi voda. Moram da popijem vode, samo da vidimo. Nemam ovdje vode. Ući ću ovdje i da vidim šta je ovo. Znači, ovdje... Znači, ovdje je samo, hajdemo da kažemo, kako sada da se izrazim, building, znači kao neki splav, znači ono kao da je tu još neko bio, znači nismo ipak sami. Da vidimo da li ima ovdje nečega. Opening i ima u furnace ovo kamenje, šta je ugilj to. Da li možemo ovo da rasturimo? Aha, nemam sekiru. Evo ovo, otvaram, opa, chest, GG. Šta ima u chestu? Znači ovdje je neko bio. Neko kamenje, samo neko kamenje ima ovdje. Glupost, evo ga drugi chest. Daj mi nešto dobro, molim te, znači daj mi nešto dobro. Opa, okej, ovo nam treba. E sada, znači, ja mogu da ostavim ovako. Glavu ajkule ovdje, ovo da uzmem, ovo mi ne treba. Ovo ja mislim da mi treba, ovo mi treba 100% i ovo mi treba 100%, ne, ovako, i to je to. Ovo mogu use i ovo mogu ovako, čisto ono za ukras, i to je to. Tako da nema ničeg zanimljivog, mogu još da otkrijem, to jeste da istražim, ali izgleda da nema ništa. Da, nema ništa, ljudi moji, ovdje je samo ovako napravljeno, pa nije loše s obzirom, eto, taman ideja, isto za moj splav, moramo da se vratimo, samo da vidimo gdje je naš brodić, ali ne mora, znači, da se ide na brodić, već back to the map, znači, kao što vidite, ovdje sam došao, ovdje ne rock shipper, nego ovdje dabor. Možemo možda da idemo do Rock Shippera. Možemo do Rock Shippera da idemo. Znači imam još malo energije. Rock Shipper. Znači, ovo nije pametno što ja radim. Znači, treba mi oružje, izvinite, idemo odmah na pauzu. Evo nas, ljudi moji, znači, izvinite zbog reklame. Kao što vidite,
Ovde je još neko bio izgleda. Da li ja mogu da pogledam ovde, da li ima vode, daj Bože da ima. Opa, ima vode, imamo. Znači, samo da vidim use. Možemo da uzmemo flašicu. To nam treba. Znači, uzet ću ovako ovaj papir, ću ostaviti tu i treba mi flašica. Znači, ljudi moji, nije loše. Ovo ne može da se otvori. Ovo je, ja mislim, radar. Nije. Evo ga brodić. Pa, u svakom slučaju nije loše napravljeno. Uopšte. Tako da ja trebam da se ogledam na ovo. Ako kamen je neko, onda, opa, iron. Da vidimo umjesto seed, to jest seedsa, ne treba mi seed, da vidimo ovo, da, ovo može da ide umjesto ove kosti, samo da vidim da li sam ja pokupio, znači, ovo. Zamislite da nisam. Okej, okay, jesam. Izgleda da jesam. Tako da, sve sam pokupio full. Idemo dalje. Da se vratimo i da proširujemo bazu. I da idemo dalje. Okej. Okay. Već 11 minuta snimam. Da li će ovo izaći do 1? Znači 10 i 40. 20 do 11. Znači 20 minuta do 11. Tako da full, idemo da se vratimo mi i nemamo više energije, tek za minut ćemo dobiti malo energije, tako da, ok, šta su ove reklame, brate, u ovoj igrici, ok, da li mi ovo treba, ja mislim da mi ne treba više, možda mi služi kao inventori, ljudi moji. Ili ne može, ne može kao inventori. Da, izgleda da nisam pokupio stvari. Kako se to nisam setio da uradim? Okej, okay. Ovo use i ovo još jedno full. I da vidimo, znači, ovaj pik umjesto ovoga, jel može? Pošto ovo baš ne bih hteo. Mogu da remove-am. To je to, GG. Hajde, evo ga. To je to, ljudi moji. Da vidimo ovde. U ovom čestu šta se nalazi. Ok. Use. Šta je ovo? Ok. I vidimo i GG. Tako da, kao što vidite, uspeli smo nešto da odradimo. Ovde imamo meso od Ajkule. U prošloj epizodi koju smo ubili, znači nju smo ubili. Okej. Okay. Znači, Ajkulu koju smo ubili, dobili smo meso, znači druga je, mislim, odavde. I naravno, ja sam je ubio i stavio sam juče da se ovo meso peče u furnaci, to je to. Idemo na raft da vidimo šta mi možemo ovde da uradimo. Možemo anchor da napravimo, ljudi moji. Tako da, u prošloj epizodi sam trebao anchor da napravim, ali nisam imao materijala, tako da sada imam. Ne, nisam hteo to. Da vidim zašto služi taj anchor. Izgleda da možda hvata samo nešto, ali nema ništa. Ok, nema veze, napravili smo ovo. Da vidimo ovo, znači imamo ovo, samo što nemamo. Znači imamo log, imamo ovo smeće, samo što nemamo metala i, znači, metala i eksera, izvinite ako sam pogrešio, znači nemamo metala i eksera, a drveta i naravno ovog smeća imamo, znači metala i smeća imamo na pretek, tako da, ok, izvinite ako nešto čujete u pozadini, da vidimo ovaj chest. Open, uzet ću ovo i da vidimo ako dobijemo coins, neće biti loše. Daj, vrate, jel me zezaš? A mogao sam da dobijem štap, znači mogao sam da dobijem freaking, znači glupi štap.
Daj, brate. Znači da nastavimo, izvinite, morao sam da pauziram. Znači da take-amo ovo sve. I imamo lock pick, a ne inventory is full. Idemo da remove-amo nešto, ljudi moji. Tako da idemo ovako inventory. Da vidimo, znači ovo kamenje ili ugalj mi ne treba. Ova glava od ribe mi ne treba. Zašto će mi ovaj ranac, ne mogu da ga iskoristim. I to je to, oslobodili smo malo prostora. Tako da ću take-ati sada neke stvari koliko mogu da take-am. Nije ovde, nego ovde. Ne, i tu imam i mailbox. Ovde je mailbox, samo da vidimo mailbox, evo ga. Ovo i junk i to. GG. Samo da vidim da se healam ili ne. Imam koliko healtha? 112 od 120. Vidite vi ovo, ljudi moji. Znači, mogao bih još da proširim ovo, samo da vidim da li imam materijala. Ne u inventori, nego u build i create i da vidimo da napravimo ovde nešto. Tu, tu, tu i tu. Da li može ovde? Može, idemo. To je to. GG. GG. Imamo materijala i to dosta. Znači ovde, ovde, ovde i naravno idemo do kraja. Izvinite, znači moram ponovo da pauziram. Znači kao što vidite, u ovoj epizodi smo veoma našli neke zanimljive stvari. Naravno napravili smo ovaj anchor, za koji naravno ne znam zašto služi, tako da nemam pojma zašto će mi ovaj anchor, ali ja mislim da se on spušta sam na dubinu, ili možda i ja ovo radim nešto, samo da vidim. Evo ruka. Ja mislim da da, nije. Nije, nije. Ja sam tejkao odavde nešto, tako da ono... Okej, samo da vidimo da mi se razbija ove česte i to je to. Tako da nemamo ništa. Ovde je čisto, tako da... Pa da, rekao sam u prošloj epizodi, znači ja sam rekao da ću proširiti malo ovde splav, tako da baš smo dosta stvari napravili i baš zanimljivih stvari. Ovaj klip je baš dugačak bio, 15, ne 18 minuta, tako da sada ću odjaviti klip. Izvinite ljudi moji ako nešto nije bilo u redu. Znači, nabavili smo baš zanimljive stvari i naravno otkrili smo neka nova mesta, nova ostrava, naravno vidjeli smo da nismo bili sami, znači neko je 100% bio pre nas ovde, isto znači preživljavao, ali su 100% umrli, tako da idemo do kraja da pređemo ovu igricu i naravno to je to šta imam više da vam kažem. 14. dan, hvala vam na gledanju, ostavite like, share i subscribe ako vam se svidao ovaj video. Naravno, uključite notifikaciju, ostavite neki komentar, a mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Znači, verovatno da ću skupiti, znači, za ovaj building ovde, znači, materijale, tako da verovatno će da ću skupiti sve materijale, tako da u sledećoj epizodi ganjamo materijale za ovaj ovde build, tako da ništa. To bi bilo to i do sledećeg viđenja. Do viđenja.